Reče Gospod priču ovu, čovek neki beše bogat i oblačeše se u porfiru i skupoceno platno i veseljaše se svaki dan. A beše neki siromah po imenu Lazar, koji ležaše ranjiv pred vratima njegovim, i želo je da se nasiti mrvama koje padaju s trpeze bogatog, a još i psi dolažaku i lizaku rane njegove. I kad umre siromah, odnesoše ga anđeli u naručje Avramovom. A umre i bogat i pokopaše ga, i kad beše u adu u mukama, podiže oči svoje i uglede izdaleka Avrama i Lazara u naručju njegovom. I povika, oče Avrame, smiluj se na mene i pošalji mi Lazara, nek umoči u vodu vrh od prsta svojega da mi rashladi jezik, jer se mučim u ovome plamenu. Avram reče, sinko, seti se da si ti primio dobra svoja u životu svome, a Lazar zla, i sad se on ovde teši, a ti se mučiš. A osim toga, među nama i vama je velika provalija, te oni koji bi hteli preći od ovud k vama ne mogu, niti otud k nama. Tada reče, molim te, oče, da ga pošalješ kući oca mojega, jer imam petoro braće, neka im posvedoči da ne bi i oni došli na ovo mesto mučenja. Odgovori mu Avram, oni imaju Mojsija i proroke, neka slušaju njih. A on reče, ne oče Avrame, nego ako im dođe neko iz mrtvih, pokajaće se. Avramu odgovori, ako ne slušaju Mojsija i proroke, neće verovati, nijako neko iz mrtvih vaskrsne. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, Hristos, kada se obraćao svojim učenicima i narodu onoga, a i ovoga vremena, obraćao se uglavnom kroz priče, pričajući priče da svima bude jasno. Te je tako i ova priča o ubogom Lazaru i bogatašu prilično jasna. Potrebno je samo osvrnuti se na par stvari. Prvo, vidimo podelu između bogatog i siromašnog, između sitog, između gladnog, između zdravog, između bolesnog, između onoga kome je ovaj život podario, da kažemo sve, i onoga kome je ovaj život sve uzeo. Lazar dolazi, opet tu primećujemo da je ovaj siromah po imenu poznat, dok za bogataša ime se ne spominje. Lazar traži malo hrane, mrva, sa trpeze gospodara, međutim, ovaj mu to nije dao. Nije bogataš osuđen zato što je imućan i zato što ima pare, niti to znači da će svi bogataši završiti u paklu. Niti je Lazar spašen zato što nije imao hleba da jede, pa ga je zato anđeli odneli u naručje Avramov. Već se ovdje govori o nemilosti i o neljubavi. Draga braćo i sestre, samo ljubav spašava i samo mržnja ili
ono što ljubav nije, dakle sva ta tmina i sva ta pomračina i sva ta hladnoća je ona koja u pakao vodi. Šta je bilo bogatašu da on da komad hleba koji je imao Lazaru? Da li bi on tu nešto izgubio? Avram je bio izuzetno bogat čovek, ali to ga nije sprečilo da bude prijatelj gospodnji, poznat kao gostoprimac, stranoprimac. Primao je sve koji dođu, te je i ovaj kome je gospod dao da ima u ovome životu trebao deliti. Ova priča, draga braći i sestre, ne znači da sada mi koji imamo trebamo da idemo između ostalog i da dajemo onima koji nemaju. Ovde se ne radi o hrani, niti se radi o milostinji kao nekoj vrsti garderobe ili sada mi da idemo da činimo. Radi se o ljubavi, braći i sestre. Radi se i o toploj reči. Nekad se radi o zagrljaju koje trebamo da damo drugome da bi ga utešili, jer nam je to dato. Čoveku ne treba ni davati tek tako, kao što ni nama Gospod ne daje tek tako. Nama Gospod traži da zaslužimo, prvashodno, i da se pomučimo, a On će nas blagosloviti i taj naš rad će uroditi plodom. Pa ako čoveku trebamo da pomognemo, pričam sada o siromašnima koji nemaju da jedu, treba im dati posao, da ih ne ponizimo, izuzev oni koji to ne mogu. U ovoj priči pas je pokazao više ljudskosti nego čovek, kad pričamo o ovome čoveku. Jer su gnojave rane lizali, pokušavajući na neki način da mu pokažu milost. Šta se dalje dešava? Zbog svoje gorčine i zbog svoje gordosti, taj bogataš, kaže, bi pokopan u zemlju, kao i svi što ćemo mi otići, i završio je u paklu. On traži od Avrama da on pošalje Lazara i da mu olakša muke, da rashladi jezik njegov. Međutim, Avram govori jednu tešku rečenicu, zaista koja važi za sve nas. Ti si, sinko, svoja dobra za života primio, Lazar za zla. Sad je na redu da on primi svoja dobra, a ti zla. Ono što je nesreća jeste što u tom životu dobra traju večno. I takođe kazne i muke traju večno. Zato nas ovo uči da ne skupljamo i ne gomilamo ovo bogatstvo koje nas čini teškima. Ali verujte mi kad vam kažem da je svaki od nas ovde danas bogatiji nego kraljevi koji su nekada bili tamo. Oni nisu mogli da priušte sebi daleko, daleko što mi imamo danas. Ali opet kažem, ne radi se o materijalnom, već se radi o ljubavi. Imajmo sve to. Ništa nas to od Boga neće podeliti. Ali pokažimo ljubav prema braći, prema sestrama i prema onima kojima je to potrebno. Dalje dolazimo do jednog zanimljivog dela gde se kaže, gde ovaj utopljenik u oganj pakleni shvata svoju sudbinu, ali se seća da ima petoro braće, pa traži da Avram pošalje Lazara, dakle iz mrtvih da ga vaskrsne, ne bi li on rekao za to mesto i tako dalje. Međutim, Avram opet govori jedne bolne reči. Oni imaju Mojsije i proroke. U nekom čak prevodu se kaže i one koje je posla Gospod Bog. Dakle, sveštenike, vladike i sve propovednike imena Hristovog, ako njih ne poslušaju, čak neko iz mrtvih da vaskrsne, neće poverovati. Prvo ovako. Razmišljam pre neki dan o zamkama koje plete đavo čoveku, pa mi padne na pamet kako ljudi olako osuđuju jedne druge. Što je rekao sveti vladika Nikolaj, da je čovek najbrži u dve stvari, sebe da opravda, a drugoga da osudi. Pa tako đavo na jedan neverovatan način, samo njemu poznat, vrlo strpljivo
pleo svoje mreže i doveo do toga da posvađa narod sa sveštenicima. Nikada više nisu ljudi osuđivali sveštenike, vladike, patrijarha i tako dalje. Da mi grizemo ruku koja nas hrani životom večnim. Čovek kada krene da osuđuje drugog biće, on to krene prvo da osuđuje, u njemu se budi radost. Zato što je taj pao ili po njemu primio platu koju on treba da primi. Posle toga on samo čeka pad svog bližnjeg, ne bi li se opet nasmejao, ne bi li ga opet izrugivao. Posle upotrebljavanja te osude duže vreme nastaje mržnja prema toj osobi. Kada krenemo često da osuđujemo, recimo konkretno sveštenike, vladike, zbog ovoga ili zbog onoga, nastaje mržnja prema njima, koja je evidentna, pogotovo po većim gradovima, a kada neko omrzne Mojsija, proroke, apostole Hristove, gde će on naći spasenje? Gde će se on pričestiti? Kako će se pričestiti? A bez pričešća spasenja nema. I on je odbijen od crkve. I eto kako je zamku đavo ispleo u koji je čovek upao ne znajući. Što mi moramo sve da kažemo? Nije li Gospod u ovoj priči taj koji je osudio gde treba da ide koji? Ko je tu doprineo čemu? Sa druge strane, bio sam na jednoj sahrani, to mi se prvi put desilo, i u toku opela koje se vršilo napolju u dvorištu, jedna mačka je prošla ispod kovčega i ljudi su poskakali, pogotovo žene. Kako se to ne valja, kako je to nešto strašno. Do te mere su odreagovali da sam se ja onako zaprepastio, rekao šta se ovo desilo i prekinuli opelu. Onda sam i sa mojim kolegama porazgovarao o tome, pričao sa svojom braćom, ne kolegama, o tom lavoru i nožu koji stoji ispod kovčega, koji služi ako se pokojnik po znacima navoda po vampiri, da ga odmah ubijemo ili šta ti ja znam. Kroz ispovest svojih nekih parohijana shvatio sam da ljudi pribegavaju i da bodu pokojnike tamo preko Morave i rade se gnusniji običaji od toga da se pokojnik ne povampiri. Pazite izraz. Mi koji verujemo u vaskrsloga Hrista, koji verujemo u vaskrsenje i život večni, govorimo o vampirima. Hristos da nije vaskrsao, on bi bio samo jedan čovek koji je na pravdi Boga eto stradao, koji je mogao da čini čuda i to je to. Mogli bi da nazovemo nekim prorokom, ali ne i Bogom. Ali on vaskrsava pored toga što čini čuda i ostavlja nam u amanet da ćemo i mi vaskrsnuti. I zamislite u nekom slučaju neko od nas sveštenika čitao pelo i na našu molitvu Gospod odgovori i taj pokojnik oživi, vaskrsne. Šta mislite, šta bi se dogodilo u tom trenutku? Pa prvo bi ga njegovi najbliži ubili. Jer bi mislili da se povampirio. Mi koji bi pokušali da ga odbranimo govoreći da ga je Gospod vaskrso, i mi bi nastradali. Dakle, zato ovde se kaže, onaj ko ne sluša Mojsija i proroke, dakle one poslate u ime Božije, pa čak da neko iz mrtvih vaskrsne, neće poverovati. Naš život je, draga braći i sestre, Hristos i vaskrsenje u njega samoga. Naš život je ljubav, vera i nada. Ljubav se projavljuje kroz žrtvu. Vera se projavljuje kroz način života, a ne kroz verovanje u nekoga Boga koji je negde gore, nego kroz življenje te vere svakodnevno. A nada kroz
neku vrstu optimizma, kroz neku vrstu utehe, kroz neku vrstu osmeha. Danas vidite da je beznadežđe došlo tako što vidite da nema osmeha. Tako što su ljudi depresivni. Kako čovek može biti depresivan u ovome životu? Toliko toga može učiniti. Toliko može doprineti. Zato da ne bude da se prekasno setimo i da ne bude da verujemo u onoga nečastivog, nego da verujemo u život večni koji nam šalje Hristos preko svojih izabranika i daje u vidu pričešća za spasenje cijeli naših duša. Neka ste mi živi, zdravi.